Veliki lulaški pozdrav, dobrodošli na kanal za ljubitelje lule, ja sam Goran, sa mnom je Sale. I danas ćemo da probamo nešto što nijedan od nas, doduše, nije probao, a koliko znam, pa ne verujem da ima mnogo ljudi, bar kod nas u grupi, odnosno u klubu, koji su imali prilike da probaju duvan. Sa Smoking Pipesa nisu mogli da ga uzmu sigurno, da ga tamo nema. Proverio sam. Ali, eto, neka Sale malo kaže nešto o njemu. Pa ovako svojevremeno je, ja mislim, Jankez postavio jednu sličicu na kojoj je bio ovaj duvan. I napisao je, moglo bi biti interesantno i stvarno onako čačno od crva nekog kod mene i eto, posle nekog iznosa, par meseci, izletela prilika da ga poručim, da mi ga dopreme i poručio sam. U pitanju je Izmir Oriental Cake od Hu Tobacca. Ajde pošto smo mi u nekih poslednjih par meseci u orijental fazonu, ajde tako kažem. Da. Istražujemo malo orijentale i rešio sam da ga uzmem i da probamo, ajde, da vidimo. Nismo se opet ništa dogovarali, šta ćemo i kako ćemo. Ne, čak je navrat na nos ispalo ovo. Znači, koliko ja znam, pročitao sam, znači u svom sastavu ima Virginiju, orijentale, Kentucky i malo Cavendisha, nisam siguran za Perika. Ima i Perika malo. Ima i Perika, Ima i malo Perika, ali je, ne znam, do sad sigurno najlepši miris orijentalnih duvana pre paljenja. Znači, neverovatno nešto koliko lepo miriše. Čak nema cvetnu notu da isplivava. Da, nije kao onaj turski, onaj pese kanoe. Ovo je Izmir, ovo je u pitanju Izmir. Znači, iz te regije je orijental i miriše san snova. Ja ne mogu da vam objasnim koliko, bar meni je fenomenalan miris pre paljenja. Ja ću duvan da palim u ovoj... Samo još da kažem, da dolazi u formi, oni kažu double pressed. To je u stvari plug. Plug je u takvoj formi dolazi i mi smo ga naseckali malo i otvorili smo ga, ceo jedno 15 minuta je možda na luftiranju, mogo bi još, ali nemamo mi živaca toliko sad za čekanje. Eto, dok smo napravili kafu, da popijemo kafu uz lep duvan. Uz duvan, tako da ćemo puniti, znači, nekih 15 minuta smo mu dali vazduha i sad ćemo da vidimo, trebali smo još. Dobro, neću ni ja preterivati. Hvala Stevi, ovako se možda malo bolje vidi. Ja sam ovu lulu dobio od brata Steve, to je Turkijevic, kako ga već zovu. On je to meni poklonio i rekao je, ako ti nećeš, onda ti nekom pokloni. Ali ja hoću ovu lulu, meni se ova lula jako dopada. Ne znam koliko možete da vidite boju njenu, ali to je neka dvobojna, onako... Plavo, marin plavo. Da, presijava se onako. Ima ovde deo koji mi se jako dopada, prilično je onako nesvakidašnja lula, čudna. Liči na mortu, ajde, sad neću da licitiram, da li je morta ili nije morta, verovatno jeste.
jer Turkijević, koliko znam, on pravi lule od morte. Sad, da li je čovek prešao u hiperprodukciju pa je počeo da radi nešto drugo, a da liči na mortu, to ne znam, neću da licitiram s time. Svakako, ova lula mi se jako dopada i evo, ajde da je, što se kaže, da je razbijemo ovim lepim duvanom ovdje. Ajde, ja ću vam da predstavim moju lulu. U pitanju je Stanwell Revival 124, glatki finiš, čokolada boja, free hand, dugački vrat, kratki akrilni usnik sa sedlom, dizajniran je od strane Sixtena i Larsa Iversona u kolaboraciji. Puni. Strašna Ja lula. sam do vrha na puni. Prelepa. Srebrni logo na vratu i srebrni logo na usniku. Je li onaj Regdno 969? 1.2.4 je ova Aha. Revival 1.2.4 model. Dobro, da, to je, što si Ima još rekao, kolaboracija, znači između oca i sina, da. Nana Iverson je kasnije preuzela to neko vreme, međutim, Stanwell se sad proizvodi u Italiji, to više nije ta škola, to više nije to, ali Meni ne treba više. Ali Larsen Iverson od 48. je krenuo da radi za Stanwell i to su one lule koje imaju onaj Regdno, neki broj, registracijni broj 969/48. Do početka 70-ih su pravili te lule, kasnije je on krenuo zajedno sa sinom da radi, tu se priključila i Nana Iverson kasnije, pa ne znam dokle, negde do 2000-ih, je li tako? Tako. Prilike. Kad su Italijani krenuli da rade Stanwell lule. Svakako jako lepa lula. I ajmo. Upaljač od 99 dinara. Nije ni ovaj nešto bolji. Ja ne patim za upaljačima. Po meni su upaljači nešto čime se pali lula. I onako je šibica najbolja. I nikad nisam imao neki fetiš prema upaljačima, neću da dajem pare za upaljače. Meni je bitno da me ne izdaje, meni je bitno da kad bi palim. mogo te pare da preusmerim na neki duvan ili na neku lulu ili tako nešto. Ali dobro, naravno nemam ništa protiv ko voli da ima lepe, skupe, markirane upaljače i da ih pokazuje. Lepo je, imam i kolekciju upaljača, volim ih, ali najbitnije mi je funkcija. Ovaj koji košta 100 dinara se pokazao. Čekam malo da se razgori. Prvo što mogu da kažem, nema ugriza uopšte. Ni malo. Mene obično inicijalno ugriz kreće. Bogat dim, bogat ukus, ima svašta. Koliko toga ima, ja ne znam odakle da krenem. Svašta se ovde osjeća.
Ja ne znam zašto ljudi beže neki od orijentala. Ljudi, ovo je... Ovo je za poručiti. Malo jače vučem, pošto možda nismo dovoljno vremena mu dali da se... Mogu je još malo da se luftira. Jako lepo. Verovatno bi bio najbolja varijanta uveče ga odvaliti komadić i ujutru ga spremiti za pušenje. Ali je, ljudi, čudo. Ima onaj Shane Ireland sa Smoking Pipesa, pa on često ima taj izraz eatable, kad je nešto... Da ga pojedeš. Da ne snima kamera, sad bi verovatno uzeo i... Da ga pojedeš. Da. U kombinaciji sa Kentuckyjem, koji se ne osjeća mnogo, i sa ovim perikom koji blago... Perik jedva da ga ima, znači onaj koga ne podnosi slobodno, neka uzme i neka proba, neće ga osjetiti, on mu samo daje bukvalno neku dubinu orijentala izbacuje. Virginija ima tu taj... Ona nosi sve i... Šećer, lepota, slatkoća, lepota, crvena Virginija. Jeste. Karamelizovani šećer, onako lep. Perik je samo za tu dubinu. Ništa drugo. Ima ga vrlo... Plus notu, ima notu onih žitarica nekih lepih. Sena. A ovi orijentali su, ja ne znam, ja ne mogu da opišem ovo. To je meni je sad problem. Ja kod onog pesa je kanoe. To je cvetno, pa je cvetno. Tako je. Ovo je druga neka strana. Ovo su neki začini, znači neko... Kao biljke, kao lekovite biljke, kao... Kao iz travarice kad izvučeš ono pa i ceriš. Ta travarica. Jeste. S tim što nema buzi, nema taj alkoholni moment, nema to. Ne, to pričamo... Ali, znači, herbalni, potpuno onako, jedan ugođaj, totalno kao da kad uđeš u prodavnicu onih lekovitih, što ti kažeš, trava, pa te onako zapakne onaj miris. Ko travara, tačno da uđeš. Kao kod travara da si ušao, da. Na pozitivan način, naravno, u pozitivnom smislu. I ono što je najlepše od svega je, znači ovo je nearomatizovani duvan. Znači, nema dodatih aroma. Nula. Samo je duvan u pitanju. Ali zato pršti od aroma svakako. Duvan takav kakav je. I to me najviše i povuklo da ga uzmem baš zbog onih i polemika i čuda, da li je orijental, da li je aromatizovan, da li je... Ovo je orijental, ovo je Virginija, ovo je... Nekome možda, ko bi probao, ovo može da deluje kao aromatika. Da je aromatika, ovo nije aromatika, ovo je... Ne. Vidi, svaki duvan, da se razumemo, gotovo ovi kejkovi i ovo, on mora da ima neki topping, on mora da ima neko vezivo, mora da ima nešto. Ali to nešto ne daje aromu tom duvanu.
ono ga vezuje. I kad sam poručivao, ja mislim, nisam siguran sad, ali mislim da je u njemu Crvena Virdžinija i neka afrička, tako su nešto rekli. Virdžinija? Da li Zimbabve, Malavi? African Dark Virginia. Pa ima u Zimbabveu, Malavi, to su zemlje koje Pričamo o Hu tobacco. Da, pa ne, bez obzira, i taj izvor koriste mnogi, čini mi se. Corneli Dill ima često te afričke. Znači ima dve Virginije su u ovom Izmiru. Ali je Izmir Oriental na vrhu ove mešavine. Nema ga, naravno Virginija ima najviše u principu, ali ovog Orijentala ima sasvim dovoljno. Ima ga poprilično se osjeća, znači čak mi nije Virginija primarna slatkoća i ovo, ne, nego mi je Orijental mi je primarni ukus. Cepa, znači. Primarni ukus mi je Orijental. Mi ima i pikantnog malo. Evo sad kako sam ja prešao trećinu, malo i tog perika osjećam u retrohejlu, u nosu. Ali može onda bude i od samog Orijentala, da je... Začinske te, da je perik samo mu daje, samo ga izbacuje. Može biti. Dark Fire ovde ja nije da ne osjećam, verovatno ga osjećam, ali je on u potpuno drugačijoj formi. Verovatno je tu da upotpuni ukuse te. Nema taj, ovaj duvan nema taj smoky moment. Campfire ili tako to, nema uopšte. Nema dima, u ukusu nema. Logorske vatre i šta ja znam kako to već ljudi. Što daje Kentucky inače i Latakija daju taj. Ovde ne, ovde ga nema. Iako je bio samo 15 minuta napolju, poprilično lepo gori. Odlično, beo pepeo, znači... Vučemo mi malo jače inače, ali... Ali on razgoreva se, radi lepo. Meni ovo ima i neku voćnu notu. Ima svega. Svega ima, bukvalno, verujte mi ljudi, svega ima. Da, baš je ono eksplozivno. Svega ima, ničega previše. Po meni, tako lepo izbalansirani svi ukusi, svi mirisi. Prijatan je i room note, koliko mogu koliko smo mi zadimili u prostoriji, uopšte i da ne pušim, jako lepo. Inače, da se razumemo, znači, čak sam pre neki dan sa Skaletom pričao, on od kako je malo manje pali cigare, sada malo više puši lulu, nekako čovjek kaže ima mir u kući, ne samo zbog ovog momenta finansijskog, jer bolje mnogo prolazi nego sa cigarama, nego i taj moment što se tiče, ovo je sad opšta stvar, nema veze sa ovim konkretno duvanom, ali duvan za lulu, dim duvana za lulu se ne lepi za garderobu, ne lepi se ni na šta, znači i jako brzo... Izluftirate kuću i nema ga. Tako je. Nema after smela, nema... A ostavi nešto, ali to je uglavnom jako prijatno. Jednu cigaretu upalite pa ne možete da izbacite iz garderobe, ali duvanski dim je nešto sasvim drugo. Da. Dim luli.
Cigare isto hoće da se zalepe, dim cigare, tompusa, kao god. Hoće isto se zalepe i ostaje miris dugo i ali što se tiče duvana za lulu, tu nema. I još jedan podatak za Izmir. Kažu da, znači, kad ga spakuju u plag, 12 nedelja stoji pod presom. Znači, 4 meseca, ne, 3. 3 meseca je pod presom duvan. I za ta 3 meseca dođe do Fermentuje fino, da. sjedinjavanja. Izmešaju se tu duvani. Tako da nema one, često razmišljam ono sad kao duvan u ribonu klasičan, pa sad kao pušim sa nekim, pa ja sam napunio lulu, on je napunio lulu, pa sad ja osetim nešto, on to nešto ne osjeća, pa sad upitnik iznad glave, možda sam ja uhvatio malo više ovoga, on je malo više onoga. Nema ni toga, da se razumemo, ni u ribonu, ni, razumeš, sve to ravnomerno, sve to, I ovde se rasporedi, ukusi se rasporede u... Tako je. Odlično. Meni se ovaj duvan jako dopada. Jako. Da. Jako. Nije all day duvan, bar, mislim, mogo bi da se puši ceo dan, ali po nekom mom mišljenju ovo je, kako da kažem... Ne bi trebalo da se puši ceo dan, eto. Nešto što pališ u posebnoj prilici kad ti baš onako... Ako hoćete nešto da promenite... Jest. Da osetite nešto posebno. I ova lulica je dobra. Izuzetan duvan. I ova lulica je dobra. Ne znam zašto je lakirana. Ali dobro. Ne znam kakav mu je proces. Kao da ima film na njoj. Dobro, svakako to može da se skine, to može da se reši. Skinut ćemo. Nekom šmirglom, izgubit će tu boju koju ima, ali je lepa lula svakako. Što je ovo dobro, ljudi. Gori savršeno, ali savršeno. Je li to možda do lule? Ne znam. Da pitam Sinđu. Pa ima i do lule. Slušaj. Možemo mi da pričamo šta hoćemo, ali te lule iz tog vremena su nešto posebno, pogotovo te danske lule. Ja bih rekao i francuske iz tog vremena, pa ajde. Ma sve iz tog vremena. Sve iz tog vremena, da. Ja lično ne volim mnogo ukrasa na luli, ne volim mnogo srebra, ne volim mnogo tako nekih stvari, okej je da se da neki malo, kako se kaže, neki moment onako, ali nekako, pa sad ću da bogohulim ako kažem, jebi ga, znaš, ono što je više ti ukrašavaš, jebi ga, time ja izražavam sumnju u njenu funkciju. Ne znam. Grešim, verovatno. Malo sam ja pristrasan u principu. Ulazimo sad u spicy.
sve se meša, prelazi jedno preko drugog. Bogat ukus, sve je bogato onako ustima, svega ima, dosta ga ima. Traži kafu. Puno usta dima, ukusa, ovakvog, onakvog, sve se prožima. Ne bih sad mogao ja da definišem to, sad da krenem, pa ima malo ovo, Ne, nisam mislio da detaljišem, ne mogu, nemam ja te receptore za detaljisanje. Začinski ali je duvan, znači, pun je ukus. Začinsko-voćni, ajde, ima i tog voća nekog. Svega ima i bogato je to, taj ukus je bogat. Virginija je preslatka. Virginija je slatka, znači... Da li je do crvene ili afričke, meni je nebitno na kraju krajeva. Ja sam izgubio onaj senasti osjećaj, one žitarice. To se povlači. To sam izgubio sada. Malo sam dobio na žestini. Izlazi spicy, izlazi slatko. Jeste. Slatko-ljuta sad varijanta. Ljuta. Čak i ona travarica se malo povlači. I više voća sad, čini mi se. Voće i spicy. Ušto dobar duvan, majko moja. Svakim dimom... Malo je reći da sam oduševljen. Svakim dimom... Ali kako miriše i pre paljenja... A isto tako i u Luli. Tako me oduševio i prilikom pušenja. I u Luli je tako. Sigurno duvan koji sam do sad imao prilike da pomirišem, Oriental, mislio sam da od onog Oriental Flake-a ne miriše ništa lepše, ali ovo mi miriše lepše. Pošteno. Ide drugačije, svakako. Drugačije, meni lično je lepši miris, prijatniji miris, mnogo. Možda zato što mi više leži ova varijanta Orientala nego ona klasično cvetna. Ona je više cvetna priča. Ovo je više... Voćno-začinska. Biljna. Da, biljna, da, herbalna. Nekako mi herbalna prirodnija za duvan. Ima ovo što mi se, kako bih rekli, ima i smilja i bosilja, znači, to je to, znači, jeste. I ruzmarin se osjeća, i znači... Okadili smo kuću. Da, totalno je... I pritom je izuzetno sladak duvan. Strašan Orijental. Strašan. Za svaku preporuku. I čudi me da je ispod radara ovoliko je. Evo na Smoking Pipesu ga nema. Ima hu duvana na Smoking Pipesu, ima čak i iz ove serije nekih duvana. Ne znam koja je to serija. Ona sa one... 3. Ne znam, samo Izmir Oriental Cake. Da. Ne znam šta je, ali... Probat ćemo da saznamo datum, ako uspemo. Datum ćemo da skeniramo, možeš telefonom da skeniraš ovaj bar kod sa strane šta je. Ne taj. Imaš ga, ovaj. QR kod. Ali ovo dobro je. Traži kafu. Jako dobro ide. Da, ovo je u stvari ova serija Warehouse Blend. Ima ih više sa ovom nekom zgradom tu.
Skladište. Da, Warehouse. warehouse, jeste. Što je dobro, je. Da ne ispadne da reklamiramo ili nešto, znači CV. Ljudi znaju. Ko zna, zna. Ne može da se poredi ništa, ja ovako nisam Preko slučao. CV-a može da se nabavi. Jeste, To, jeste. znači, znaće oni koji gledaju. I to Ne. samo 100 gramski, čini mi se. Jeste. To, plag je 100 grama. Nisam dugo nisam mislim svakakve lepe duvane, evo sad sam uzeo tu Friends, kako se zove, Vale Crucis, odličan duvan, znači, neverovatan. Pa ne znam, Bob's Chocolate Flake sam isto sad uzeo u posljednje vreme, Horizons moj omiljeni, znači latakijska mešavina, ali ovo je neuporedivo. Ovo ne može se poredi ni sa čim. Pa čak ni sa nekim od orijentalnih duvana koje sam do sad imao prilike da pušim. Ja ne znam ko je, ako je iko od vas ovo imao prilike da proba pre nas, a da nam nije rekao da je ovako dobro, Boga mi će... Shame on him. Boga mi će se zameriti. Sram ga bilo. Sram ga bilo. Da sam ja i na startu rekao da nešto nisam upoznat, ne znam da je neko, da sve vreme ispod radara ovaj duvan prolazi. Ja ne mogu da vam opišem koliko sam srećan što sam ga poručio. Eto, verujte mi. I to je bilo kad smo se dogovarali, opet preko CV-a, da li ne, da li ovo, ono, i prelomio je na kraju batana, rekao je, ma bre, ajde bre, mora se proba. Batali. Da, ti si čak bio i ono povučen, ono kao nema, znaš ono kao, ma daj, Ja sam sebi naručio, bio je onaj Pese Kanoe, jedan i meni dobro. Ja nisam hteo Pese Kanoe, baš rekao, ajde da poručim nešto drugo. Prvo smo napravili spisak bio. Da. I nakladno si vidio ovo kao, čekaj bre, ovo mora da je dobro bre. I u pravu si bio. Ne da je dobro, nego je izvanredno. Jankez je bio u pravu što je, on je prvi osetio da bi moglo da bude interesantno i eto. Jeste interesantno, stvarno je Opet dobro. novo nešto. Stvarno je dobro, nešto novo. Ne, ali u Luli mi je sad opet novo. Sad kako što se više spuštam dole, sve mi je, znaš, kao oni... Kompleksno, lepo, neverovatno, nešto. Što ti neko udariš, ali ono da ti prija šamarčinu, razumeš ono, kao je, znaš ono, i svaki put ono, taman ono, prestane da bridi, razumeš Dobiješ s druge strane. Dobiješ s druge strane, ono, da mi je, bote. Taman kad ono, kao je, to je to i to, ma nije to, ima još u pičku, mate. Poručujte ljudi, kome se ne bude svideo, evo ja ću sve da otkupim. I opet, da kažem, da je neverovatno sladak duvan. Apsolutno, nikakvog opterećenja na jezik. Možete, mi vučemo, ne znam koliko ste mogli da primetite, mi non stop vučemo, non stop pušimo. Ja ništa na jeziku nisam osetio. Ne, osim slatkog. Niti vrelinu, lula nije vrela. Iako je provlažan duvan, mora malo da se, mora malo da se... Opet ne prži, ne... Da, on mora malo da... I gori lepo je, on sam sebe suši, gori... Ja nisam pripalio ni jednom da se... Ja ni jednom, ono, kako sam... Tampujem... Upalio i krenuo da... Da. Samo povremeno spustim i to je to. Malo je reći da sam oduševljen. Malo je reći. Fizika odlična.
Odlična razlika. Mada je lula perfektno ubušena i ona sama radi... I ova je, verujem, pošto... Nema greške i kod njega. Turkević, znači... Svaka je ista. Čovjek radi na mašini i, znači, tu je svaka ista i svaka je dobra, svaka je ono... Ja sam prvo planirao da napunim ovu kukuruznu lulu jednu, manju, ali onda mi je Sale dao ovu lulu i rekao ajde da probam. Lepa lula. Što kaže, klinci gasi internet. Da, gotovo sa, ono, ne, nije ništa, ja slično nisam do sad. I ništa ne fali ovde. Možda bi latakijaši rekli, malo latma, ne, ništa. Verujte mi, ništa. Ako ništa drugo za promenu, nećete se pokajati. Prolećno je vreme, lepo je, znači, orijentali su... Idealno vreme za ovaj duvan. Za ovakav duvan je, znači... Au, predivno. Apsolutno mu ništa ne treba više. 5 od 5. 5 od 5, što se mene tiče 5 od 5, sigurno. Ne znam koga je radio, ali ga je... Hu Master Blender izuva. Ne znam ko je. Izuva. Ne znam ko je, ali malo sam se ja, što se ovog Pese Kanoe tiče, malo mi je tu, oni njihovi aromatici, majku mu, ne znam, ja, kako kažem, ja volim Per Jensena, razumeš, odnosno, ali ti njihovi aromatici, to je meni... Pez bombone. Da, ne znam, brate. I ona čokolada, ona lepo miriše. Ali u luli... To je ono kod ovog duvana što je... Znači, kako mi je lepo mirisao pre paljenja, tako mu je dobar, fantastičan ukus i kada upalite, još je bogatiji, još je izraženiji. Čekam da Turci puste sad ova 4 nove mešavine Pese Kanoe. Su neke mešavine sa burlijem. Ajde, probat ćemo i to. Najavljuju jedno vreme. Ali da ne skrećem mnogo sa teme, znači... Ili ajde, skrenut ću opet. Mislim da sam to već rekao da je Koren Lidil potpisao ugovor sa Turcima za Latakiju. Tako da evo sad vidim da su promenili i u opisima kod njih na sajtu, na Smoking Pipes sajtu je promenjeni su opisi, tako da na primjer Two Friends i English Chocolate i Vale Crucis stoji turska latakija. Tako da ja mislim da će te kiparske latakije sve manje i manje da bude. Ona se pokazala, ok, dobra je,
različita je od sirijske, ali je za razliku od sirijske i sa turske suviše sirova, oštra. Što bi Cole rekao, ponestalo im drva, pa sad lože, uzmu šta stignu, kao otprilike sa gajbi, skidaju. Ali Turci, kod njih tu nema greške. I što se orijentala tiče, a boga mi što se latakije tiče. Ja ne znam od čega oni latakiju, verovatno prave isto, izmir, basma, ono što je njihovo tamo, jel? A što imaju? Da. Verovatno. Što bi rekao Pipa, jedno 500 mm mogu ispod ovoga da stavim, slobodno. Može, odlično. Poručite, probajte, ko je blizu mene, sa zadovoljstvom ću da podelim ovo sa ljudima. Dobro i na druženje će se donese, ja mislim, a? To smo mi i dogovarali su, u stvari nismo dogovarali, nego sam ja... Da li će preživeti ovo do druženja? Do sledećeg druženja. Poneću i ja, evo, iseko mi je Sale malo, pa ću poneti i ja ako ostane. A ostaće, neću ga ja baš toliko. Iskreno. Lepše je kad ga upališ još nego oduševljen sam mirisom. Ja sam malo lenj, pa ću retko da ga palim, jer mene mrzi da sečem to. Znači, to mi je ono... Neću ni ja dirati, ajde. I stvarno bi volio da... Možda i sečem par flejkova, da imam za dvovu dve. Da što više ljudi proba. Eto. Možda i ja nisam objektivan toliko, ali... Pazi, obojica smo... Stvarno bi volio da proba kogod može. Neverovatno iskustvo pušiti ovaj duvan. Eto. To mogu da kažem. Jeste. Znači... Ja ne znam šta bi mogli još da kažemo, Sale. Što se mene tiče... Ja bih ovde... Gasi internet. Gasio bi snimak, da, nastavio bi da uživam, imam još trećinu lule sigurno. Jer... Ako ne i više. Ja više nemam stvarno šta da kažem za ovo. Od srca preporučujemo, evo i Sale i ja ovaj duvan. Znači, Hu produkcija, kako sam rekao, Original Warehouse. Warehouse blend, Izmir Oriental Cake. Eto. Ja mislim da bi to... Ja se odjavljujem. Odjavljujemo se, eto, želim vam hladan dim i do sledećeg nekog gledanja. Sale i ja vas pozdravljamo puno. Takođe. Prijetno. Prijetno.